че припасти кинката на. Красич, Олов по Ботера, предите други пути игра за рехабилитацию в Србије. Надо ми Растич је позвао играче из 23 клуба за овај турнир. Samo jednom u istoriji svjetskog prvenstva dogodilo se da neki nacionalni tim ima u Valeriji 23 različita kluba. Gana na prošlom šampionatu.